AU. Video prilog koji je bio prikazan sa drugarima je razgovor Ivani Krunić i Baneta Čolaka tokom kog je za drugarku optužila Gage Đuganija da ju je izdao. Ja sam bila saučesnik prvi put i užas. Uzeli smo cigare Miljanine. Možda je loše protumačeno. Pošto je Miljana njemu rekla da osoba koja je njemu draga to odala, pa sam ja pomislila da je to Gagi, pravdala se Ivana. Čudila si se, ti si ovde čudiš nešto. Ja nisam umešan u krađu, hvala Mariji koja mi uvek izlazi u susret, rekao Gagi, šokiran onime što je čuo. Cijela situacija je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.